I pozdrav ljudi, evo nas u novom videu. Danas ljudi igramo Minecraft preživljavanje. Sa nama je tu Veljko. Aha, Reci poz. aha. Dobro, javio se. I sa nama je specijalan gost. Moj mlađi brat. Dođi da se javiš. Reci normalno. Poz. Eto tako. I da, ne znam zašto mi skin ne radi. U suštini, da, lunar. Aha. Da. Kopite drvo. Ja. E tako, i danas ćemo krenemo. Sa mnom u bazi. Ode ja. Sa mnom živi Veljko, a Uroš živi blizu nas. Da, ljudi, vratili smo se, neki malo tu razgovor. Veoma čudnovat. Veko, mi daš jedan pickaxe, ali kameni. Eto, moj brat je već našao iron. Tako, vas dvojica se okupite u neki čamčić. Ja ću vam kažem gdje vi treba da idete. Veljko, povezi ti Uroša. Ja idem negdje daleko. Jedna pesmica. Tamo, nema portanja, daleko, daleko od mora. A neću ga pevam. Da, idemo. Pa mi nismo nešto daleko. Idemo prema... idemo prema istu. Znači prema istoku, jel tako? Isti istok ili nije? Čekaj nas udesi. Ne, šta je ist? Znaš? Je li istok? Nije. Ne, šta je to? Zapad? Da. Jeste bre, istok, izlazi sunce na istu. Kaži Urošu da izađe iz rupe, idemo brodićem. Uroša, kaže ti neko da izađeš iz rupe i da idete brodićem. Veko, jel umeš koordinate da koristiš? Ne umem, ali ajde. Kako ne umeš? Gledaj, Imaš dve koordinate. znam da ih koristim, nego me mrzi. Ajde, brate, ovaj mali vrovari, brate, dole. Evo da, ljudi, ja sam našao gdje ću ja da živim. Misliš mi? Ne, ja. Sam ću da živim. Pa i ja živim sa tobom. Znaš kako lepo Ostrovce? Znači, je legendarno. Šta je korde? Pa, ne znam. Idite vi prema istu. Idi prema istu samo. To ti piše ovdje blocks, pa imaš chunks, pa ispod ti piše idi samo na istu. Ne, nemoj da mu diktiraš koordinate. A ist. Pa istu, Uroše, idem na istu. Ali ist, nije isto. Ne, a kako se kaže onda isto? Istok. Ali kako se kaže ist? Pa kako se kaže istok? Out. Ali kako onda sunce izlazi ovamo? Pa ne znam. Dobro, ali na istoku izlazi opet. A šta je ist? Ljudi, ja već... O! Evo ga! Sad sam teo kažem, već idem 1500 blokova i ne mogu ništa da nađem. Ipak sam našao neko ostrvce. Koordinate su mi 1254 240. Ovo su u minusu. To, pa da. Hoćeš ovdje da pravimo? U stvari ne, ovo je mnogo malo. Čekaj nas. Ocean Monument. Da, ljudi, vratio sam se neke male promjene. Nešto sam sredio neke hotkeyeve i idem. Evo ga ostrvo.
Veko kaže ti Uroš neki ruin portal u vodi. Trenutne korde su mi 1544. Pošto moj brat u stvari, on hoće tu negdje blizu nas da živi, on bi se nama, ali ipak će on tu negdje blizu nas da živi. Njega ćemo, na primjer, da smestimo, hoćeš na ostrvu da živiš? Pa da. Možeš i na tom peščanom. Ako ti sviđa. A tamo gdje ste bili. Čekaj, 400 blokova su jednom pravzu odrejena. Pa. Ma bre, ja gledam što ima ovdje po ostrvu, tražim neko drvo da... Eno ga drvo. Vidjet ćete, u stvari nećete vidjeti brodić. Recite mi smo kad dođete na te korde da dođem i ja po vas. I da ljudi, pišite nam u komentarima šta da radimo, ono kao. Da li da gradimo odmah bazu, da li da idemo da nalazimo neki armor ili tako nešto. I da vam se sviđa lokacija za našu bazu. I pišite isto ako imate neki predlog šta bismo mogli da gradimo, pošto ovo bi trebalo bude veoma dugo preživljavanje. I da ljudi, našli smo selo, malo smo tu izlutali nešto, malo hrane i svega toga ima. Ovdje ćemo... Malo više hrane. Pa dobro, koliko imaš hrane da bismo na pola i sve toga ima? Imam 6 šargaretica, ali to ćemo da sejvamo za... Dobro, to sejva i za farmu. A koliko imaš... To kropove. Breda. Ajde to razori, a idemo u ovom pravcu veliko. Ovdje ćemo otprilike da se naselimo tu negdje. Vidio sam ja. Ovamo izađeš iz sela. Koju stranu? Idi na... kako se to zove? South. Ovdje ćemo, ima i ovce, ima i brdašce. Pravo sam brdu veliko. Eto tu ćemo negdje mi to. Pa ćemo u sljedećoj epizodi da pravimo i kuću. I moguće farmu. Ovdje živimo. Ja pravim, ja ću tamo. South, idem na South. Ja, pa si vidio ovo brdo sa leve strane. Da, ljudi. Koje leve strane, brate? Nebitno je. Ja ću ovdje da pravim kuću. I da, ne, to je za mene kućica, ti ćeš ovdje, razumiješ, živimo i ti zajedno. Ja imam svoju kućicu. Da ljudi, to bi bilo to za ovaj klip, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Poz. Poz. Evo Ive, Uroš dođi da kažeš poz. Poz. I da, pozdrav. Vidimo se u nekom od narednih klipova.